Hajde onda ništa da ne budemo, hajde onda ništa da ne delimo. Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Gastro Maestro. Sada sasvim sigurno znate ko je moja današnja gošća. Pravi čuvar sjajnog pop zvuka i devojka sa neverovatnim glasovnim sposobnostima. A sada ćete vidjeti i šta smo danas pripremali u emisiji Gastro Maestro. Širina, bezuslovno, Into Deep, tražim. Divni hitovi moje današnje divne gošće Tijana Bogićević. Daj mi ruke da ljubim, svaka ti čast na svim divnim stvarima u muzici koje radiš, zaista. Pa hvala ti lepo. Pa hvala ti lepo. I ako ste se pitali da li je Tijana toliko lepa kao na Instagramu, evo ja kažem, uživo je gledam već drugi put u svom životu ovako blisko i kažem da je prelepa, zaista. Ali vodiš računa o sebi prosto, da? Emisija je počela fantastično. Nadam se da će se završiti u istom tonu. Vodim računa, pogotovo ovako, eto, testo volim da razvlačim i da jedem zdravo. Lisnati tart. Lisnato testo održava našu lepotu. Našu liniju, kao što se vidi. Ali stvarno, uvek čoveče izgledaš potpuno fit. Evo, ćemo pravimo lisnati tart sa, recimo, slaninicom i sa tu sa nekim sirom, sa svima. Hoćemo, pa to najviše volimo. Pa to! E, gledaj sad, sad ćemo da vidimo kako Tijana razvija testo. Jel imaš iskustvo u tome? Pa... U stvari neću ništa da radim, daću tebi da radim. Nemam nekog iskustva. Ali znači, prvo baciš malo brašna po radnoj površini. Tako je. To je sasvim... Ipak je to taj pokret. Pa par puta u životu sam ovo radila. Stvarno? Da. E, sad ćemo da vidimo. I sad, pošto je ovo lisnato testo, staviš i malo gore da se ne lepi. Mada ne bi trebalo se lepi jer je on prilično masan. Dobro. To je masno testo. I sad mi razvaljaš to sve u jedan lep pravougaonik. A nemoj da mi bude previše tanko. Koliko želiš. E, i sad ideš sa druge strane. Ajde da vidimo sa drugu stranu kako ti to radiš. Koliko želiš da bude 2 cm debljina. Pazi, ovdje... Ukativno trebalo bi neki centimetar, recimo. Ali još ti to razvuci. Vidi kako sam. Još ti to razvuci. E, a gledaj sad, dok ti to lepo razvlačiš, pazi, to u principu ne treba da bude nekog pravilnog oblika, jer je to tart lisnata galeta, u stvari, koja je francuski izum i treba da bude malo rustično, malo onako, znaš, na sve strane da kipi. Treba da izgleda onako domaćinski, znaš. Pa to mi je uža specijalnost. Da izgleda domaćinski. Nego šta. E, a čime se hraniš u stvari? Šta jedeš stvarno? Pa, pričali smo već o tome, kad sam ti prošli put bila gost, da onako trudim se da se hranim zdravo. I tad sam baš sećam se bila na onom intermittent fasting. Jeste, sećam se. I to mi je odlično bilo. Aj, molim te, objasni gledalcima, pošto sad se pojavio taj... Autofagija. Mislim da svi sad više znaju o tome nego pre par meseci. Zato što je Novak počeo da priča o tom fastingu. I onda su svi se pomanili. A čekaj, on krenuo isto da radi taj fasting? Pa ja mislim da on to radi već godinama. 16-8. Da. Dakle, ovako, ako se pitate šta je u stvari intermittent fasting, to je varijanta da 16 sati ne jedete, a 8 sati jedete. 8 sati jedete. Dobro. I onda se, eto, mislim... Dok je telo u tom stanju posta, onda se dešavaju valjda neverovatne promene u organizmu, hemijske reakcije, lučenje hormona, tako da eto, u principu mogli bi svi da malo se raspitaju o tome, jer zdravo je za organizam i nekako, mada i u tih 8 sati ne treba jesti bilo šta. A čekaj, nemaš ograničenje, mislim imaš ograničenje u smislu da ne jedeš previše šećera, previše testa? Ja ne jedem šećer uopšte, baš se trudim da uopšte, izbacila sam iz kafe, to mi je bilo teško. Teško mi je bilo iz kafe da izbacim, nekako sam navikla malo mlijeka, malo šećera, ali pijem i bez šećera sada skroz.
navikne se čovek. Da. Ja mislim da su sve to navike, ovaj, što se tiče hrane, loša. I kad jedemo junk i kad jedemo prženo i pohovano, i to su sve navike. Jer smo od malena kao mama nam, ajde uzmi malo hleba, ne možeš to bez hleba, uzmi krompira, daj da napravi. A to su bila druga vremena malo, znaš. Pa što više jedeš hleba, to ti je bolje. Tako je, pa tako. Da ne kažem. Tako da na neki način ovaj, navikli smo da se možda ne hranimo zdravo, ali eto, ovaj, sada imamo stvarno milion i emisija o tome i o zdravoj hrani, da. I na internetu možete pronaći svašta, tako da eto. Da, možeš. E, a šta se dešava na muzičkom planu? Znam da si pripremila jednu super pesmu. Pa, meni je ovo vanredno stanje i ova korona sve poremetila, kao i svima. Ali ja onako odbijam da ovu godinu pamtim samo po tome. I zato sam odlučila da ipak i album završim ove godine. Dve nove pesme su bile, jedan zanimljivi duet koji će se desiti. O, jel možemo da otkrijemo s kim? Pa ne sad, još uvek. Ne još uvek, jeste u pregovorima ili još nije gotova pesma, šta? Pesma je gotova i pregovori su gotovi, ali ja nisam sad sigurna da li mogu o tom još uvek da pričam. Eto, nisam razmišljala uopšte. Jasno. Ali bit će ljudima jasno uskoro. Tako da mislim da onako treba samo... Ja da se bavim muzikom, što više pesama da snimam i to je to. Tako je. Ljudi vole. Ali znaš šta mi je super? Ti imaš jedan tim koji u stvari uvek pobeđuje i sa svim tim pesmama si to apsolutno dokazala. A pre nego što mi krenemo da pričamo, ja ću da te zamolim. Ajde. Na kolutiće da mi sečeš ovo, molim te. Dobro. Dakle, pazi, nož je prilično oštar, molim te, da bude bez posledica. Kako na kolutiće? Na tanke? Ono, ne moraš na tanke, ali to kao, ajde da vidim kako sečeš, pa ću ti kažem. Pa evo. Ma nego šta, to je to, domaćice, pa nego šta. A čekaj, što sam se ja umazao sa... Pa nema, nema kuhinje. Jel ti neko došao, još bi u beloj košulji da kuva? Ne, ti si to pametno uradila. To sam razmišljala sad kad sam dolazila, rekao, pa gde u beloj košulji, Tijana? A to je tamo, ne vidi ti se brašno, ne vidi se ništa, razumeš. E, pa to da, to jeste. Viš, ko sam znala, ćemo da mesimo. Da. Šta sam te pitao? Pitao sam te za autorski tim. Za autorski tim, eto, ja stvarno imam tu sreću da radim sa, što se kaže, najboljima. Da. Na albumu sada imaću i Duleta Alagića i Aleksandru Milutinović. Dobro. I baš sam presrećena jer nekako možete vi da pevate kako god hoćete. Pevam najbolje na svetu, ali i pesme su te koje ostaju iza mene i koje ljudi zavole. Tako zajedno s mojim pevanjem. Naravno, ne budem sada to skroz skromna. Ali stvarno imam fantastične pesme, ja da čekam da to sve izađe. Da, da, da. E, ali moram da ti priznam, kada smo počeli da se pratimo na Instagramu, ja sam nekako postao zavisnik od tvojih storija. Od mojih storija? Da, zato što je Tijana toliko neposredna u svojim storijima. Ona kači i svoju baku divnu koja je postala ono highlight tvojih storija otprilike. Postala je, da. Da. Ali, dobro, nisam ja... Malo sam utanjila u poslednje vreme, ali... Primetio sam, ne sviđa mi se to. Nekad, pa dobro, ali kako kada imam inspiraciju i povoda. Ne želim da po svaku cenu moram da... Da objavljaš nešto. Da pravim budalu od sebe. Ili da se šalim, ili da objavljam po svaku cenu i da onda to ne bude prirodno i nekako onako... Spontano, da. Spontano. Da, da, da. Tako da... Ono, ja sam shvatila da su storije za to, da ljudi malo onako interakciju imaju sa svojim pratiocima, jel? Tako je. Pa zbog toga to i radim. Nisam samo da se reklamiram na Instagramu. Ne, ja to uopšte nisam provalio tako, znaš kao... To su onako neke skrivene reklamice, ubacim ja tu muziku, ubacim ja tu šta se dešava, ali volim da bude onako organska komunikacija. A to je ono što u stvari interesuje tvoje pratioce, tvoja muzika. Sem izgleda, da se razumemo... Da, se razumemo, ali generalno ono kao, kad kažeš Tijana Bogićević, ti kažeš pesma. Ja mislim najviše da ih interesuje muzika. Pa upravo to, interesuje tvoj glas. Tako, pa to, muzika. Tvoj glas, taj baršunasti glas sa jednim lepim peskom koji je pohvalila i Pink pevačica. Pa moramo to opet da kažem što ću nekoliko. E, stavljaš ovde malo paradajza ovako, tak, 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 a ja ću da pravim glas. Da. Okolo. Da. Ne okolo, baš u sredini. A misliš u sredinu? Okolo mi treba prazno. Okolo ćeš da... Dobro, dobro, da ti to zavijaš. Zavijaš. Jeste. Ja to zavijam. E, a što se tiče tvojih pesama, ali stvarno, ono, meni su svaka je draga na poseban način i pogotovo ta hajde onda ništa i tako. Ali što se tiče feedbacka od publike, one povratne informacije, šta je do sad ono što
možeš da kažeš, ajde, kao otprilike obeležilo mi je dosadašnju karijeru. Jel možeš uopšte to da... Misliš, koja pesma? Da. Pa Tražim je pesma, na primjer, koju sam prvu snimila. I Tražim, koja je, jest, da te niko nikad ne voli, koja... Jest. Dugo vremena ljudi Divna. Nisu ni znali ko peva, ali su znali pesmu. Tako da, ovaj, kad je to izašlo? 2010. A ti si 2011. već nastupala na Euroviziji prvi put. Kao prateći vokal. Kao prateći nini. Da, da, da. Vokal, a 2017. kasnije... Ali u svakom slučaju Tražim je nešto što je onako, eto, postala stano pesma. Pa možda stano mi mučka. Ovaj, jo, možda. Pa, mučkaj, mučkaj. I da ja nešto radim. Nešto. Postala je ljudima omiljena, ali eto, sa albuma i uopšte, eto, u posljednjih dve godine, hajde onda ništa je napravila haos. Da, da, da. I znala sam da će tako biti. I meni je ta pesma stvarno onako... I, a znaš šta mi je... To sam u stvari hteo uvijek da te pitam, a nisam te nikad pitao. A sad možda ćeš mi reći, možda mi nećeš reći. Ovaj, kada gledam tu verziju koja je u stvari akustik verzija i koja je kao live verzija. Je li stvarno live verzija? Da, da. Šališ se. I to je katastrofa bilo. Čekaj da uzmem samo malo ubrusa. Ovaj, to je bilo tako... Mi smo ceo dan snimali to... taj live, čudo live session, pošto ima i drugih pesama, 6 pesama smo snimili. I ta Hajde onda ništa je trebalo bude poslednja snimana, pošto smo menjali scenu kao klavir, stavili smo samo saksofon, klavir i ja. I crklo nam je ozvučenje. To jest nešto, nije mikser je, ne nešto, ni mi se sada ljude ne zamaram tim informacijama, ali eto nešto nam je crklo. I ja sam se tu jedva čula. Ja sam imala, ako vide ljudi, jednu slušalicu, tu drugu, ne, imam neki zvučnik, nešto se malo čujem, saksofon preglasan, klavir, prosto onako, bilo mi je jako teško i onda sam i te onako tužne face, što pravim, su većinom, zbog koliko mi je bilo muka i teško da pevam. I onda kao tužno, na kraju je ispalo stvarno kao da sam se unela u pesmu, mislim, i jesam, ali... To je bilo onako, rekla sam, kako na ovu, pa ova je najbolja, na ovu računam, zašto mi se ovo dešava, međutim, na kraju je ispalo sve fantastično. I onda kad mi ljudi kažu, pa to ni nije live, ja kažem, jo, kad biste vi kad samo biste znali kroz šta smo ja, prošli. Pazi, kao pozoriš na Terazijama, pa negde imam neki muzički naš, jel, obrazovanje neko. I tačno sam gledao da uvatim kao, da li je live, da li nije live, yes, i nisam naravno, mogla provali. Da je to snimano profesionalno i da je to posle smiksano u studiju, da se dobije dobar zvuk, znači nije, da. Tamo snimano telefonom pa kao uživo je. Zato ljudi se bune, zato što dobro zvuči. I super mi je što su svi tvoji prijatelji sa kojima stalno sarađuješ u stvari tu. Da. I uvijek ih nekako promoviš, što je lepo. Naravno, pa naravno. Da. Niko nije ništa bez tima. Evo i ti ovu emisiju radiš i jesi ti zvezda Vidi emisije. Vidi kakvi su mi, ali je bitno ko učestvuje, pa naravno, nego tako da ne. E, da ti kažem sad za ovaj lisnati tart, u stvari. Videli ste, nadam se, šta smo radili sada što se tiče ovog lisnatog tarta. Stavili smo sve nadeve koje ste videli na stolu. Onda sam uvio krajeve, a sad ću da pustim Tijani lepo da to sve premaže, ali samo krajeve sa samo krajeve. Žumancetom. Tako je. Tu stvari da, sa celim jedinjetom. Kad sam bila mala, mama je to stalno radila kiflice, tako premazivala. O, da. I iskreno, me to tako nerviralo. Šta sam ne znam ja sad zašto smislio. Me nerviralo da to jaje mi bude na kiflicama, tako? Da. A sada obožavam. Ja sam sad smislio ovog trenutka da ćemo mi tu malo da stavimo i susama. Stavi, pa nego šta. Tu okolo i da obogatimo u stvari ceo tart. To će biti odlično. Sad ćeš da vidiš ti kako će to da ispadne. Da. A ovaj, kada se kasnije ispeče, onda ovde imamo i mladi luk koji ćemo lepo iseckati onako na komadiće, pa ćemo posuti nakon što se ispeče. Evo, tebi malo, meni malo. I samo ovako na krajeve. Na krajeve, kao ono u pizzerijama što stave sad moderno. A vidiš, fora je ova. Mi smo mogli da punimo i ove krajeve sa nekim kobasičicama, sa nečim. Sirom nekim. Sirom. Stvarno može da se igraš sa ovim tartom. Vidi ga kako izgleda. Odlično. Si zadovoljna? Kako ne sad. Ovako, ovo sada ide u rernu 180 stepeni na nekih 25 minuta. A jesi ti spremna da... Te pitam neka pitanja. Ajde. Neće ništa strašno da bude. Ja sam rođena spremna. Idemo na pitanja odmah. Moraš da imaš uvek u frižideru? Avokado. Kako se snalaziš u kuhinji? Odlično. Hot dog ili ćevapčići? Ćevapčići. Omiljeno jelo detinjstva?
palačinke. Kad bi bila tropsko voće, šta bi bila? Ananas. Hrana koju si mrzela kao dete? Spanać. Najbolje američko jelo koje si probala? Volim one njihove pite od jabuke. Šta nikada ne jedeš? Nikada. Ne znam, pečenje, pihtije, tako to. Čaj ili kafa? Kafa. Američki marshmallow ili vojvođanska štrudla sa makom? Štrudla sa makom. Kada spremaš večeru prijateljima, šta obično spremaš? Ne volim mnogo da se zadržavam u kuhinji, tako da neka onako salata. Zdrava. Koja hrana je za tebe najjači afrodizijak? E pa ne znam. Nešto lagano. Nećemo se umorimo. Omiljeno vojvođansko jelo? Ha, ja sam vojvođanka, ali nisam nešto ekspert za vojvođanske jelo. Ali volim šenokle, na primjer. Uštipci od banane je sljedeći recept koji učim Tijanu Bogićević kako da pripremi. Međutim, ti imaš i neki super drugi recept koji si nešto izmislila. Našla sam, nisam izmislila, nego sam našla na internetu. Hvala Bogu, ima svega. Palačinke, one kao američke palačinke, deblje sa kokosovim brašnom. I sve isto ima, izblenduju se banane, stavi se malo bademovog mlijeka, kokosovo brašno, dva, tri jaja, zavisi koja je količina, med, znači ne šećer, tako da skroz su zdrave i fantastično. Ja to na kokosovom ulju malo samo ispečem. Znači to su potpuno zdrave palačinke u stvari. Potpuno, ali znaš kako ukusne? I onda napravim malo od ovog javorovog sirupa i borovnica, napravim sirup. Šta nam radi tart? Čekaj da vidimo, on se nešto doziva. Da nam ne izgori. Dobar, a? Čekaj, ja sad moram da pokažem kako izgleda ovaj tart, ljudi. Znači, ovo je ludilo. Sad ćete da vidite. Wow! Ja mislim da smo napravili ozbiljno dobru stvar. Gledaj, seci ti nama da mi to jedemo, pa ćemo praviti ovo posle. Pa pogledajte, ljudi, nemoj ovo da pipneš jer je prevrelo, ali ovo doziva, ljudi, ovo doziva. E, ništa, vreme je da počnemo da radimo i naš drugi recept, uštipci od banana. Ja ću prvo da pomešam ove suve sastojke. U pitanju je brašno, u pitanju je kristal šećer i u pitanju je prašak za pecivo. I to ću sada nekako da izmešam. A tebe molim da iseckaš sve te banane, pošto su uštipci od banana. Imaš ovde štapni blender, sve stavljaš ovde, zk, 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 zk i to je onda gotovo. A ja sad polako mešam ove suve sastojke i u njih polako dodajem i mokre sastojke. Kako ovo miriše? Jako dobro. I to se baš ispred mene stavio ovde. A ja vičem zdravo, zdravo. Zdravo, zdravo. Zdrava ishrana. Ali dobro, ljuštiš bananu, šta sad? To ti je zdravije. Da. E, a ovaj, sad kad smo nešto dogovarali kao, ej, htio bih da te pitam to i to, ma gde si to našao? Ja kažem, pa našao sam na Wikipediji. Jao, što me nervira ta Wikipedija. Nije da me nervira, nego, ovaj, ne znam, to je kao, to je javno, tako da postoje ljudi koji su administratori, koji to uređuju. I onda, na primjer, na mojoj stranici, koju ja ne znam ni ko je napravio, dosta podataka je pogrešno. I onda to ispraviti, treba imati takva procedura da ispraviš to što su pogrešno napisali, da... Šta, onda moraš njima da pišeš u stvari? Pa dopise neke praviš, pa onda ne mogu ja, na primjer, lično to da ispravim, nego neko koji je administrator. Realno, to je kao... javno nekako da svi imaju pravo da nešto da uređuju, jel tako? Tako da neće da ispadne da kao oni koji su, čije su to stranice, da ispadne da ja sad sve najlepše o sebi, jel? A, jeste, jeste. Verovatno je ta neka priča. E, a čekaj, koliko si se navikla kao javna ličnost u stvari na to da kad ti izađe odvratna slika recimo u nekim novinama da iskuliraš? Hvala Bogu, nisu odvratne slike, ali na Wikipediji je dugo stajala jedna odvratna slika. Dobro. Od istog administratora gde sam ja gledala, jel? Pa mislim da da, ali sad je update-ovana u neku noviju, malo lepšu. Ali, pa šta ćeš? Navikneš se. Ne, sviđa ti se. Mi smo samo kritični jako. Nekome smo lepi, na nekim slikama sebi smo ružni. Tako da onako tešim se kao, pa možda sam nekom i lepa. Da, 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 da. Znaš. Ali dobro, ja imam tu foru, znaš šta, ono kao, toliko slika ima na internetu, pa šta sad može neka ružno da bude? Pa tako je, pa mislim. Ima ružni koliko hoćeš. E, Beyoncé ima ružne slike, kamo li ja. Jeste, kako si rekla za Beyoncé da izgleda kao... Ne, to sam za sebe bila. Rekla su mi stavili neku sliku na Wikipediju pre kao Madonna iz Černobila. Kao Madonna iz Černobila. Genijal. To su neke. Vidi kako lepo ide. To dobro ide. Ovo štapni mikser je...
zakon. Revolucija. Zakon. Ja radim dosta toga. Ko kaže, sve živo. Kako? Savršeno. Ovo što bi se mučila sada sa Viljuškom... Savršeno, evo, vidi, gotovo. 15 sekundi i gotovo je. Bukvalno gotovo. I to je to. Ja mislim da mi već to možemo da stavljamo. Možemo, evo, gotovo vidim. Ma da, top. Sad ću te, evo, ja ću da preuzmem sad to. Pardon. I sad sve to stavljamo u stvari u ovučiniju, gde smo stavili, dakle, brašno, šećer, prašak za pecivo, nešto malo putera i sad stavljamo banane. Znaš, one silikonske što sve može da izvadi. Au, da, da, da. Ne moraš uopšte da ih podmazuješ, nego samo... Ajde. Da. I to je to. E sad gledaj, kad uzmeš sad ovo, pomešaš sve... Miriše na bananu, nevjerovatno. I to je praktično gotova smesa. I ti sad uzimaš jednu kašiku. Mislio sam da će mi trebati mikser, ali ovo vrlo lako ide sa ovim. I sada odvadiš ovako. I nije nam se zagrejalo najbolje. Treba nam malo da nam bude. Ali zagrejeće se sada. Ali znate kako treba to da izgleda. Tako je. Znate već kako to treba. Znate kako treba to da izgleda. A ja mislim da mi ovde imamo i lukić koji ću recimo sad da isečem ovde dok se to lepo zagreva. Da recimo, jesi oprao ruke, obrisao ruke. Hoćeš ti? Da sečem luk, pa ja to najviše volim. Ajde. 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 Pa ko ne voli luk da jede i da seče i da plače od njega. Dobro, ovo je mladi. Ja imam problem svaki put kad jedem. Znaš kao, ja volem luka, razumeš? Ali imaš predstave gde moraš se ljubiš sa koleginicama. Pa ne, možeš. Pa kako sad ljubiš se s koleginicama? Najgore je kad u restoranu naručiš šopsku i onda kao bez luka. Bez luka. Pa gde si otišao u kafanu bez luka? Pa ne možeš. Ali nekad mora. Ja kažem nekad bez luka i bude mi žao, ali... Ali moraš nekad. Kako hoćeš da ti ovo? Ovako? Seckaš samo na lete. Da. Ovo se lepo zagreva. Ja mislim da mi već polako možemo da stavljamo uštipak po uštipak. A dokle sečeš ovo? Ovo samo do ovde i to je to. I možeš i zeleni deo. I zeleni deo. I zeleni da to bude sve onako lepo. Ja inače ovaj mladi luk baš nikad nisam nešto jela. Aha. Ima neko ko to baš stalno kupi i voli. Beli luk obožavam u jelima jako. Jao, da. Jako. I salate i testenine. Pa onda onaj, kako se zove, hleb sa maslinom ulje i beli luk samo kao brusketi, jel kako li je? Da, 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 da. To bi mogla. E, vidi kako lepo rastu. I šta sad, ovo samo ovako? Ništa, samo pobacaš da onako bude lepo dekorativno. Aha, dekorativno. A to mi je bitno da smo ga stavili recimo u rernu da se peče zajedno sa galetom, pretvorilo bi se u nešto što ne želimo. Da, nije to taj. Ovako bude lepo i hrskalo. Jer slaninica, pa mladi luk, pa paradajz. Šta ima lepše? Ej, pa sira tog što smo stavili kačkavalja, bok te. Ja svinjatinu nešto baš i ne jedem. Nikad je ne jedem. Baš sam mi rekla, ono pečenje, to je kao nešto, svi vole, ja onako. Ali dobro, i jagnjence volim. Ali slaninicu, što volim. Slaninicu. A čekaj, a da, dobro, ti si iz Bačke. Volim slaninicu, stvarno. Pa kad jedem, na primjer, jaja, malo isečem avokada, malo slaninice ispržim i tako, mislim, zdrav doručak, jer slanina realno za doručak je odličan. Kako ne, kako ne. Te masti su zaista jako dobre. A kako si se hranila kad si bila u Americi? Pa znaš šta, ja sam u stvari tamo počela zdravije da se hranim. Jer si shvatila da tamo nema dobre hrane? Ne, nego sam shvatila da tamo ima dobre hrane. Tamo ima dobre hrane. Primetila sam da i sada kod nas je počelo poslednjih godina da ima u supermarketima deo sa zdravom hranom. Razno, kod nas je špargla do juče bila misaona imenica. Avokado je bilo kao neko egzotično voće. Ko si snob ako tražiš avokado i tako te stvari. Uvijek koliko su lepo narasli. Odlično, odlično. Ali sam ja u Americi zapravo, kad sam videla da svega ima da se kupi, počela onako baš da se hranim zdravo. Aha, dobro. E, nama je sad ostalo tek toliko vremena da u stvari ispečemo ove uštipke od banana. Malo ćemo ih dekorisati sa nekim šlagom. Stavit ćemo recimo neke prepečene, kako se ovo zove? Kikiriki. Kikiriki. Kikiriki ćemo da stavimo od gore, malo ćemo ga iseckati. I praktično mi smo završili u stvari oba jela.
Tijena Bogićević je spremna za igricu zatvorenih očiju pogađanje namirnica. Opa! Pa evo sada, nemoj da gledaš, nemoj da vidiš. Znači, ne virim. Ga, tako je, ne vidiš ništa sigurno, je li tako? Ne želim da mi se odlepe trepavice, tako da zatvorene su mi oči. Odlično. Ovdje imaš 5 namirnica. Namirnice su različite. Ima nešto malo tečnosti, ima nešto malo čvrstih sastojaka, ima svega i svačega. Ja ću ti navoditi ruku na namirnicu, a ti probaš i kažeš šta je ukus. Može? Moram da probam. Pa moraš. Da mogu da pomirišem pa da odlučim da li želim da probam. Tako je. Evo ovako. Znači, prvo uzimamo ovo. Čokolada? Ne. Karamela. Karamela! Karamela! Ovo ću celo da pojedem. Super, to ćemo da zadržimo na kraju da pojedeš. E sad, ovo je na kašičici. Pruži mi ruku. Evo ga, uzmi kašičicu i samo da... Čekaj, je li tečno? Pa! Znači da se ne isprljam? Nećeš se isprljati. A, marmelada. Ne. Pa kako ne, neki džem nešto, a? Ne. Šta je to? Da nije neki šipak? A? Koji promašaj, a? Težak promašaj. Težak promašaj. Ovo je povrće u stvari, ali u pireu. Pa ja onda to... Aj, probaj još jedno. Pa meni miriše na šipurak. Pa to daj spire. Aj, pomiriši. Čekaj, vidi. Jel da? Pa miriše malo. Kao ono, majke mi. Miriše malo, da, da. Baš sam sada iznenađena, dobro. Ovo smo omašili. E sad, omašili skroz. E sad, da vidimo sljedeće. Ajde sada. Jo, grašak. Pa. Da ne mogu, rukavica mi. Nije baš grašak, ali je nešto što je... Chickpea, kako se to zove? Leblebija, chickpea, bravo, bravo. Miša na engleskom. Odlično si. Ej, čekaj, e sad imaš neko piće. Ajde da vidimo sad piće. Znači, ovo me razim najviše da radim. Iznenađenja ne volim. Sad sam shvatila da ne volim iznenađenja. Šta je ovo? Jaj, slovo. Gucni malo, neće ništa da ti bude. Ova leblebija mi je još uvek. Pa ne znam što je ovo, alkohol neki. Alkohol je, da, da, da. Inače ne piješ alkohol. Kao daj onda. Da ga sunem, da se dezinfikujem. Pijem alkohol, mislim, u normalnim količinama. Pa ne znam šta je ovo. Ovo je nešto što je vrlo uobičajeno, dakle nije ništa strašno. Alkoholno sirće, znaš. Alkoholno sirće. Ajde, još malo. Pa ne znam. V. V. O. O. T. Votka. Votka! I ostalo je još samo jedna namirnica i ova je laganica. U stvari baš i nije laganica. E, uzmi sad ovako. Pazi, ovo ti je jedna biljčica. Dobro, e sad, sad ćemo da vidimo šta je. Na šta ti miriš? U stvari, ajde da ti pomognem. Ovo je mikrobilje, ali da mi kažeš šta, od čega je mikrobilje? Dakle, ima zaista jedan prepoznatljiv ukus. Ne toliko miris, koliko ukus. Nečega što vrlo često koristimo u svojoj kuhinji. Može da se pravi pire od njega. Grašak. Pogodila! Znači, nije malo vre... Ali da, jeste. Jel provaljaš? Možeš da skineš to, slobodno. Provaljujem da je grašak. Ali je super, super je fora, u stvari, to mikrobilje graška koja dobra, je zaista ti je fora da... podsjećena. Nisi, pa sve je sa frizurom u redu. Sve je okej, okay, a? Lepa kao i uvek i to. Trepavice ostale. Trepavice su ovdje kao... Ja, vidiš ti šta mi moramo žene da prolazimo. Odlično je bilo. Eh, dobro. Zanimljiva ti je ova igra, moram priznati. Jel tako? Jeste, jeste, baš mi je super. Tijena Bogićević kaže, rođena sam pod srećnom zvezdom. Napravila sam da mi život bude baš onakav kakav želim. Pa sad, kakav je to život, ha? Pa ja čvrsto verujem u to da stvarno svi mi sebi pravimo život onakvim kakav nam je. Da li nam je dobar ili loš, opet smo mi sami za to odgovorni. Tako da, eto, ja se bavim pod broj jedan muzikom. To je nešto što sam od uvek želela i samo to
je dovoljno da budem srećna, a pogotovo neke druge stvari. Sad, ljudi, ko je upućen u moj život, ko nije, ali uvek iz svake situacije je najbolje izvučena. Naravno, neću te pitati da otkrivaš neke privatne stvari, ali uvek svi u životu imamo neke stvari koje želimo da promenimo u životu i neke da unapredimo, a neke su nam baš onako potaman. Verovatno imaš i ti neke. Pa naravno, mislim, nikad nismo potpuno zadovoljni. Ja nisam bar taj lik. Ja uvek volim da uvek imam neke ciljeve, uvek imam nešto što bih promenila i kod sebe kao osoba. Evo, na primer, kad sam gledala sebe u tvojoj prošloj emisiji, primetila sam da se mnogo derem dok pričam. Stvarno? I to sam nekako baš želela u ovoj emisiji da promenim. Ne znam da li sam uspela, verovatno nisam. Ali trudit ću se da pričam malo blaže, da ne nerviram ljude toliko. Počela si da poprimaš ovaj beogradski stav. Znaš, ja iz Veternika kad sam došao u Beograd je bio mirno, fino dete. Vidi sad, divljak. Ja ne znam, imam tu neku energiju. Ali dobro, šalu na stranu, uvek možemo da promenimo život na bolje. Pa kako? I zato i živimo, jel? E. Jako mi je bilo drago što si mi bila gošća. Također. Ali zaista. Hvala što si me pozvao i uvek ću doći. Ja ti se iskreno radim. Ajde sledeći put ja da neki recept donesem i da stvarno ja uzmem i da ti skuvam. Da stvarno ti skuvaš, ali zadovoljno si s ovim što smo danas radili. Odlično, nego sam pomagala. Nije baš najzdravije i nije ono što ti jedeš. Pa nema veze, ali može, u tih 8 sati ćemo da... Intermittent fasting, super. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Hvala i vama što ste nas pratili. Pratite nas i na društvenim mrežama Gastro Maestro Show i Gastro Glumac na Instagramu i na Facebooku. Prijetno i doviđenja.